danas ćemo nešto u našem prvom predavanju govoriti o zaruki, koja se u arapskom jeziku zove hitba. Hitba je zaruka. Kod nas je, naravno, zaruka nešto drugačija nego što je u šerijatu. Malo se drugačije tretira. Zaruka u šerijatu je u stvari načelni pristanak za brak. Načelni pristanak za brak. To je zaruka, to je hitba. Dođeš ti, nazoveš telefonom ili odeš ti direktno ili majku, pošalješ oca, najbolje oca, i on dođe kod staratelja od mlade i kaže, eto ja imam sina, tako ne želim. Oni kažu, Bogam, vi ste lijepa familija, fina porodica, oma ne znamo, nego najbolje. S naše strane nema smetnje. To je zaruka. Zaruka je šta? Načelni pristanak za brak. A nakon te zaruke niko se ničim ne obavezuje. Ta djevojka ostaje strankinja u pogledu koga? Tog momka, zaručnika. I ne tretira se obećanjem čvrstim za brak, koji ako se prekrši, kažemo, ja rab, ovi imaju munafičku osobinu. Koju? Kaže, kad obeća, prekrši. Nije. To nije šta? To je načelni pristanak. Ima pravo da odbije on, ima pravo da odbije šta? E, to je hitba u šerijetu, to je zaruka. Kod pojedinaca je zaruka, dok dođu tako i vide se i babo kaže, Boga mi, vi ste stvarno na mjestu. I oni to već smatraju da je to već se dogovoreno, to će nekada kasnije biti brak i već se oni mogu vidjeti, zajedno se odvajati, sjediti, za ruku se držati, tako dalje. Pogrešno. Oni su stranci. Pa je hitba, znači načelni pristanak koji ne obavezuje ni jednu ni drugu stranu, ali to je nekakava priprema za bračnu vezu. Kada bismo kazali vi dogovora, početak pregovora, ne bismo šta? Pogriješili. E, to je zaruka u šarijetu. I zaruci u šarijetu ne treba prste. To nije poznato kod muslimana. Da ima prste. Ha, prsten ne mora biti, niti je to, nego prsten čak navode neki učenjaci, to je šejh Albani spomnio u svome dijelu, a kada je govorio, ima dijelo Adabu Zefaf, kada je govorio o braku, etici braka, spominje da je to u stvari običaj koji je došao od zapadnjaka. Oni bi, znači stavili, oni bi uzeli prsten i kaže u ime oca, pa skine i sina i duha svetoga, amen. I amen, to je to. Znači tu se završava. Tako da prsten, poklon može biti hedija nekakav, da neko kupi, da da poklon, nije to sporno. Međutim, nije to ništa vezano, to je poklon i hedija. To ništa nije vezano za samu šta? Zaruku. Ali ne, ti zaruka ovdje mora biti ispisano emina. Ime koga? Zaručnice. Emina, Fatima, ne znam više kako. I to se stavi na, obavezno na domali prst. Je tako, domali prst. Zašto? Zato što do malog prsta ima tu posebna, znači, vena koja ide već šta ima, do srca. I ode ona direktno u srce. A ako toga nema, onda je to sve šubheli i to je sve hafifno i neće od tog braka biti neke velike fajde. To su ubjeđenja koja nikakve osnove nemaju. Kako srce, kako krv prenosi nešto imena, po srcima se nešto... Je to skladište unutra, skladišti imena ničija. Tako da ispisivanje imena, ništa to nije, znači, poznato. Ali je, nije to samo po sebi toliki belaj. Ima veći belaj od toga. Jeste belaj, ali veći belaj od toga da smatra da taj prsten
koga da, da on štiti bračnu vezu od bilo kakvih spoljašnjih utjecaja i sila koje bi mogla da poremete. Tad je, tad problem dostiže svoju kulminaciju. Da ti smatraš da tebe može komad zlata ili srebra štititi od nekakvih nedaća i da to ne dođe do rastave braka i nema toga ništa. Musliman je puno više od toga njegova akida da ima nekakvi širkijata pri sebi. Pa je zaruka, znači načelno obećanje ili pristanak za brak koji je ne obavezio ni jednu drugu stranu, oni kažu vi ste dobri, ovama zvamo se najljepše i nakon 7 dana nazovu i kažu mi se izvinjavamo. Ili on nazove i kaže ja se izvinjam, ja sam odustao, ne bi se ženio ove godine. Iz ovog razloga ona odusta, ništa. To je znači zaruka u dini islamu. Je li zaruka obavezna? Može li to odmah brak bez zaruke? On dođe i odmah uđe u minuti, to sve završi rije. Može. Zaruka uopće ne mora biti. Kad bušao, došao i kaže, Boga, ovaj moj sin je došao sa mnom, on neće nikakvi zaruk, on hoće ženu. On večeras hoće da se ženi. Nema zaruke, ništa. Ovi kažu, Boga mi, došao je pravi prosac, mi smo jedva čekali da nam dođe takav ehlan osehlan i uda. Nema zaruke nikako, nije problem. Zaruka nije šta? Zaruka znači nije obavezna. Međutim, imate učenjaka koji kažu da je mustahab, da je lijepo, da bude nešto prije čega. Prije, znači, samog braka, da to ima nekakav svoj rutinski ili tok. Pa je u tom onda slučaju pohvalno, znači, zaprositi. Znači, ako se radi o djevojici, ili tako, koja je djevojka stidljiva i odmah da to bude riješeno, ona dođe u 5 minuta riješeno i ona bude žena nekome, to je teško prihvatljivo. Pa je onda ta zaruka, znači, ima svoje. I dobro je da bude zbog istihare, nakon toga, jel tako, da se klanja istihara, ima to nekako. Ali kada bi se to sve preskočilo, i jedan moj rođak je došao da se ženi, tako došao i babo je malo počeo, on kaže, slušaj me, ja sam došao kada da se ženim. I to mora biti završeno. I tako je bilo završeno. Oženio se. Znači, bez ikakvih, nekakvih mukaddima, odnosno nešto da je prethodilo tom braku.